Miloš Milovanović, sad smo u razgovoru sa Zoranom Petrovićem, vašim trenerom, rekli da smo Kolubar i ovde raširili krila i od naše utakmice su krenuli dobro. Možda je sad red da im posečemo ta krila? Ne, naravno, očekuje nas jako teška utakmica. Mi se svi nadamo pobedima, ali bit će Kolubara dosta neugodan protivnik, bit će jako teško. Tu utakmicu spremamo se trenutno i mislim da smo spremni na pobedu. Ova atmosfera na prošloj utakmici na neki način je dobar posticaj, dobar garant za sutra uveče. Jeste, stvorilo nam neko samopouzdanje i mi bi eventualnom pobedom došli u neku situaciju da možemo malo ozbiljnije da razmišljamo o vrhu tabele. Atmosfera u ekipi? Atmosfera u ekipi je super, nemamo povređenih igrača, vratili smo se svima povređeni kolesik. Srećan put! Hvala.